Pozdrav svima koji prate Triangle, evo prvi intervju kako je završena, da kažemo završeno vanredno stanje i politički čas, preživjeli smo i tu koronu. Sa mnom je Mihajlo Kecović, imamo jako lepe vesti, vjerojatno su neki od vas i čuli. Pozdrav Mihajlo, kako si, šta ima? Pozdrav brate, šta će, evo brate, odmara se malo, šta drugo brate. Krenuli smo da treniramo, sad lagano brate, se uvodimo u ritam i to je brate. Malo smo se ulenjili za vreme korone, a šta je tu je. Ali evo vidiš, po tebi vidim da izgledaš dobro, da si... Pa da, održavao sam ti lažu, da, bio skinuo sa 111 na 105 i sad sam tu, ono, sad i ne pazim toliko na kilaže, ali tu sam, brate, 105, 106, 107, kilo gore, kilo dole, tu sam, brate, nisam se ugojio kao svinje za ove praznike. Trenirao sam što je najjače, trčao sam koliko sam mogao, brate, to... U 6 sati zabodem gajbi, brate, smorim, ubijem se u pojam, ali šta je tu je, jebi ga. Imaš jako lepe vesti za sve ljude koji prate tebe i koji prate kickboks. Eto, potpisao si ugovor sa možemo da kažemo najboljom, mislim, Glory One FC, ko šta voli, nijance su u pitanju. Pa da, ja više volim One, po meni. Ja lično zanimljivim. Sam potpisao, ali sam volao više da... za njih potpišem, znači ne sad sam potpisao, ali ono i prošle godine kada sam pa pre meča sa Levijem kada smo radili intervju, ja sam ti rekao da bi voleo da potpišem za One. I eto. Gađio si taj One i eto došao si do cilja. Malo manje od godinu dana želja se ostvarila, brate. Sad idemo po pojas, brate. Kakav osjećaj ti... ostvariti želju? Pa lep, brate, ono, meni je ono, baš sam se iznenadio, kažem ti, spavao sam, to je bilo prošle nedelje, nemam pojma, spavao sam, ono, bilo podne, kiša neka, i spavam, ono, budim se, palim net, gledam poruke, ono, 10 poruka, 20, i vidim neki roman, vidim Johnny napisao, trener, stigao je ugovor, tako i tako, ja gledam, svi mi čestitali, ja prvo gledam, rekao, je li moguće, rekao, je prvo da otvorim oči, vidim, ono, to jaja, brate, ono, top, rekao, sanjam ovo, brate. Ali, eto, ono, snovi postaju java, brate, kada se trudiš, eto. I prošle godine, pa znaš i ono, u meču sa Levijem, brate, ono, baš je pokidao, a obećao sam da ću, da mu se revanširam nokautom i to, pa možda i on bude došao u One. Tako je, pa i on je realno blizu potpisa. Pa tu je One ili Gloria, ne znam, on... Za koga će ja potpišati, ali tu ili Glory. Da, zaslužio si svojim, ono što kaže, nastupom, stavom, imao si dobre mečeve iza sebe, napavno si trenirao i eto na kraju dođe nagrada za to, nekome pre, nekom kasnije, ali generalno u životu mora da dođe sve po svoje. Pa naravno, da, pa ja sam generalno brzo došao, brate, do One, ja, za koliko već, 3 godine kako se profesionalno bavim kickboksom, ja sam postigao, znači, to da dođem do Anesije, sada dalje naravno idemo po pojas, ništa manje od toga. Dobra konkurencija u teškoj kategoriji, roster možda je da kažemo u teškoj, u tvojoj kategoriji u Anesiji ima atraktivnije imena nego i Glory. Biće ti teško, pa, ali ti veraš u sebe. Naravno, pa ja ne kalkulišem nikada, ni u jednom meču ja ne respektujem protivnika nešto. Tako da ni ovog puta to neće biti drugačije. Očekujem šta. Vidjet ćemo sa kim ću raditi prvi meč, pošto sam potpisao dvogodišnji ugovor na minimum 6 borbi, znači to će možda biti i 8 i 10, nemam pojma, sve zavisi kako se pokažem, ali ja ću dati sve od sebe. I ono, kogod, da li Stojka, da li KBS, da li Kriklija, da li Silva, danas se potpisuje onaj Guto, i jedan Murat, ja mislim, znači nas osmorica, ja mislim da je za sad u tu kategoriji. Pa će verovatno potpisati još neke borci, bit će to baš zanimljivo. Dobra ekipa, dobra ekipa za tuču. Da, kategorija u NFC-u je drugačija težinska, tako do 106 kg, do 104? Ne, do 102, brate. Do 102, aha. Do 102 kile. Pa najbolje, brate, znači baš top, ono. Sad ne može niko da mi skida ono sa 110, 115, pa kao na foru, na vodu da skidu i to. Da, oni imaju i taj za dehidriranje, jel tako? Da, test, da, taj imaju i onda.
moraš biti hidran, znači ono preko 50% da bi prošao vagu, znači ne možeš ti da budeš sad ono sad kao si skidao na vodu, ono u minusu si sa vodom u telu i sad kao imam ono 102 sutra, imam 108, toga nema. Dobro, znači, dobra priča. Su rigorozni. Da, baš to priča. Znači, svi su iste težine i to je to, kidanje. S kim bi nekako voleo da radiš prvi meč? Ko ti onako po tebi najviše leži? Sigurno, da li si razmišljao? Pa, brate, nemam pojma, ono, realno, sve jedno šta god, brate. Ja sad ono, nisam nešto razmišljao ko, ali, eto, nemam pojma. Silva je tu možda, da ne kažem, najslabija karika jer je najstariji. Onako, nije pred zalaskom, ali tu je jebiga, ono, 35-6 godina, bio radio Glory. Da. Bio radio dosta mečeva, malo se i ofucao. Nije isti kao pre 7-8 godina, kada je radio sa Harijem meč, tada je kido i to. Mislim, dobar je i sada, daleko od toga, nije da ga podcenjujem i to, ali ono, ja mislim da je on tu možda, znači, od Kriklije, Stojki, Kabeza, da mi je on tu možda najslabiji. Od njih. A ujedno izgubio je, znači od Stojke izgubio, od Kabeza izgubio. Da. Od Stojke prekidom, od Kabeza mislim da je na poene. A Kabe što je najjače i Stojko ono, pobedio lagano. Biće baš zanimljivo, tu manje da, više biće. Ono, možda je tvoja prednost na neki način što se oni svi tu poznaju, a ti si tu neki novi lik koga oni i nemaju, mislim imaju materijala da te vide, ali nije toliko dostupno koliko ti o njima bukvalno znaš kako dižu. Ti tog Silvu si gledao kao klinac, znaš ko je on. Da li misliš da tu može da bude tvoja prednost? Pa može 100%. Mada će oni svi gledati moje borbe to, ali ne mogu da smisle taktiku, pošto ja, ono, ja radim instinktivno, ne radim ono kao taktiziram nešto, pa sad kao znaće mi oni taktiku i to. Ja da ono, kako se namesti, tako radim, tako udaram, brate, i to je to. Idemo napred, ono, ne taktiziram puno, ne povlačim, sidem na nokaut uvek, to je i dobro i loše, eto, u posljednjem meču, ono, mislim, predposljednjem na Fea, tu sam bio u knockdown, ono, bio ga bacio dva puta u knockdown i onda se opustio, pa popio i ja knockdown, ono, nisam znao gde sam na ali ovo je to škola, bolje to da se desi u Fei nego da se desi. Bolje u Fei nego u Lahu, brate, bolje mnogo, brate. Kako nije, brate, hvala Bogu što je tako bilo, je. Eto, tu Feo si počistio, onako, rekli bi, rutinski prekidio, pobedio dobre borce i osvojio si turnir. Jesam, brate, jesam, ovo je Kazahstanac, Akbar Tahirov. Onako, bokser, brate, baš je mekan, boksu je lepo, brate. I onda, namučan se svi muški, brate, bio ga bacio jednom u knockdown, to je bio krenuo na mene, ja naoga ga sačekao ga pokvareno. Da se ispuca, gledao, tražio rupu i samo sam ga dočekao na moju desnu. I ona knockdown prvi, posle toga 20 sekundi sam ga bacio u drugi i ona sve će opustio, ja debil. Kao ja mislio, to je to. Ja kao ga čekam na desnu, on baca nogu, nisam ni vidio ruku, bam, desnu u glavu, samo ono gledam, to jest nisam bio svestan na par sekundi ništa, ono gledam, dole sam. Rekao, Mihajlo, ustaj gore, se. I onda samo sam skočio, brate, znači nije mi brojao, znači nije sekunda prošla, ja sam već skočio na noge. I onda čim sam skočio, onako samo sam, ono, sam uzeo daha malo i ajmo, rekao, dođi sad. Ili ti, ili ja. Ma da, bio kraj prve runde i od druge runde sam već krenuo da ga završim i tu ga pogodio još jednom, koleno, ruka, noga i onda za kraj. Ponovo, još poslije 10 sekundi sam ga završio kroše, on krenuo da beži, ja na njega koleno. Baš je lepo bilo završnice. Jeste, njega sam baš završio. A sa Albancem, Albanac krenuo jako u finalu, baš krenuo jako, onako, i onako, bio sam čak onako malo i usporen na početku, mada je bila i taktika da ga pustim da se ispuca, pošto on ima 127 kile, ne može u tom tempu da radi u kom je počeo nikad. Znači. Jasno, da. I onda se čuo tu sa Johnnyem, tu je bio i Kiza Burazer, tu je bio i ovaj moj Burazer Luka i ono, Johnny poslao poruku kao da ga pustim kao minut i po da se krećem da to vamo tamo i ja sam to ispoštao koliko sam mogu, mada se zameo, ja sam se iskreno ono zajebo pošto je mislio, brate, da je on malo
lošiji borac, znaš, mislim da nije baš tog ranga. Međutim, on se štede u prvom meču, znaš, bi ugasio Rusa, ali nije to taj meč bio. Štedeo si, brate, kada je krenuo samo, krenuo kombinacije, lomi, kikove, gledao meč sa Levijem 100%, pa mi šutirao kikove, brate, i ono 1, 2, 3, ono, koja nema veze, i na kraju rekao, jebote, rekao, isključit će mi ovaj nogu, rekao, vraćaj se, Mihajlo, blok, jedan, drugi, i pustam ga tu jednom minut, brate, mislim, pusti, ono, malo sam se zajebo, ali sve u svemu to je bila taktika, ono, bio mi je par puta podigao glavu neplanirano, ali šta je tu je, i onda sam ga dočekao, onda sam krenuo ja, čim sam blokirao par puta, presko ga po telu kikom, i onda dođi. A imaš taj knockout power, stvarno sa udarcem možeš da rešiš meč. To je nešto čime se rodiš, jebi ga, i to imaš ili nemaš. Da, da, jeste, jeste, i levica i desnica, brate. Da, eto i ovog Viktorsa, malo je falilo i njega da završiš isto baš tako u Beogradu. Jest, tu je malo falo, brate, njega sam pogodio lane crochetom, ja stvarno ne znam kako je izdržao, to je, ne znam, neka viša sila. Nije mi se dalo, brate, nije mi se dalo. Nema, kad neće. Te večeri, brate, nije htelo. Zanimljivo, ti si, eto, sam kažeš, pre 3 godine si počeo da treniraš generalno kickboks, ti si pre toga bavio boksom, kada si napuštao, eto, taj boks, da li ti je bilo krivo, imao si dobre rezultate u boksu, odlaziš u nešto novo? Pa ne, brate, ne, ja sam kao klinac sa boksom krenuo, znaš, baš kao klinac, ono, bio sam možda 6. razred, ne, ja, to jest, sa kikom sam krenuo u 5. razredu, pa sam u 6. već se prebacio na boks, pa tu radio kao par mečeva, pa onda pauzirao, ono, klinački, šta, treniraš godine i po dana, pa godine ne treniraš, pa onda sam se vratio u 1. godini i od krajem 1. ili početkom 2. godine sam krenuo sa kickboksom i onda sam tu radio amaterski, ono, sa reprezentacijom, pa klas, levo, desno, i onda pre jedno 3-4 godine sam došao u Sinđu, brate, sam krenuo samo profi, batalio sam tu amatersku priču i to, i onda samo profi, i evo, brate, došao si do vrha, što se kaže. Do vrha je sad trebam da se dokažem tu u vrhu, brate, i to je to. Prvi si čovek, Ognjen Topić je prvi naš borac, da kažemo. Da, ali nije isto, brati. Ali nije isto doći, jebi ga ti, ono, Leskovac, Beograd, pa dođeš do samog vrha, nego neko iz Njujorka, gde već je totalno drugačije sve. Ne umanjujem normalno njegov uspeh. Niko ne podaštava njegove uspehe i to, ni on manji Srbin, brate, nego mi, ništa više, svi si mi, samo što je on, znači, u Americi gde je veće tržište, gde se lakše dođe, brate, do jačih priča i toga svega, a ovako, šta, brate, znači, mi iz Srbije bukvalno, znači, treba mnogo sreće, mnogo više zalaganja, pravih ljudi, eto, može i odavde, samo je teži put mnogo, šta, dok se dođe do jače organizacije, moraš da se baš oznojiš, brate. Pogotovo u kickboksu, sad je malo MMA nekako iznad kickboksa, pa mnogo je teže napraviti nešto veliko i doći i pokazati se. Po MMA je u ekspanziji, brate, nema tu šta. MMA je u ekspanziji i ono šta, raste, brate, sve više i više. A kick, jedino je to, mi radimo profi, tu može još 1-2 kluba, ostali rade amaterski. I eto, ono, pa drugačiji je sistem totalno, u Srbiji se više radi amaterski nego profesionalni kickboks i to je možda jedan od problema zašto nemamo borce u većim organizacijama. Slažem se. Za kraj, kaži mi, Mihajlo, kakvi su ti planovi, šta možemo očekivati od tebe u narednom periodu? Pa ništa šta, evo, skidam još te 4-5 kile, skidam i onda posle toga, znači šta, očekujem meč u septembru, kogod došao, dobro došao, i to je to šta očekujem, idem na pobedu kao i uvijek šta, bez kalkulisanja, na nokaut, ako Bog da, i to je to. Pazi, tvoj stil borbe kakav imaš, sigurno će Azijati, oni vole takve ljude koji vole nokaute, vole atraktivne, ti upravo to možeš da im ponudiš, eto, odlična prilika za predstaviti se azijskoj publici koja je ono najmnogoljudnija. Da, pa najjače, oni i najviše poštuju borce po meni, brate. U Belju, ja ne znam, znači,
poštuju, ono, baš, nije kao u Americi, kao u UFC-u, brate, da sad ono traš toliko, ono, da... A i tamo te vole do, posle prvog poraza te zaborave, ti 10 godina ljudi vladaju kategorijom bez poraza, izgube jedan meč, pičke, nemaju pojma, tako da, a dok u Japanu to ne može da se desi, evo ti Mirko dode sad u Japan, on je tamo kao bog, znaš, on ljudi izlazi iz kola i klanjaju se. Jeste, baš ono poštuju borce, brate, kao boga te gledaju, bukvalno kao boga. Znači, tamo pobjediš nokautom, ti si za njih da. Kralj. Da, znači, da. Ti si im sve u životu, brate. Dolaze, ono, potpisuješ im se, grle te, samo da te dodirnu, brate. Znači, haos, jebi ga. Nije kao u Americi, baš mi se sviđa, baš to što sam potpisao za UAM. Ono. Mnogo više nego i u Gloriju, brate. Ono, znači, meni UAM je baš najjača priča trenutno. Ne ja se hvalim, ali trenutno je jeste. Po meni sad, ne znam. Baš sad za mene tiče, mi drži mi pažnju taj One Championship. Stalno se nešto dešava, dovode nove borce, dobar roster. Baš zanimljivo je gled. Sad baš su ono, u ekspanziji potpisivanja, sad potpisuju sve ono, najjače borce i kažem ti, ono, bit će baš pakleno. Tu do 102 kile će biti baš pakleno. I za kraj, Mihajlo, da te pitam, baš sam pričao i sa Radetom, to smo nešto nagovestio, bila je priča da će Infusion da organizuje, to je CFL da organizuje event Srbija protiv Kine, pa je to znam da je bilo pomereno zbog koronavirusa, je se zna nešto sad oko toga šta će biti, da li će biti? Pa trebali smo radimo u martu, februaru, međutim zbog korone se sve to odložilo, ja se baš spremao za taj meč sa Kinezom, ali eto, jebena korona nas jebala sve. Tako da, odložilo se, ja mislim da će to biti, ne znam, u septembru. Ali ta priča je stajala još od januara, je stajala, pa se ona samo pomerila kao za mjesec, dva, kao zbog korone. Svima su Kinezi otkazali, sem nama. Tako da, očekujem da će to biti u septembru. Tako, mislim da stoji priča za septembar. Da li ćeš ti, mislim sad kad si u NFC, da li samo smeš zaradiš u NFC ili ćeš moći da... Pa mislim da ja mislim da tu neću raditi, da ću samo u One, još uvijek ništa ne znam, ali mislim da stoje ugovoru da ne smijem valjda radim za druge organizacije sad. Jedno ne znam za CFL i to, ali ako se valjda najavi ranije, nemam pojma, ne znam koja je priča tačno, ali mislim da ne bi smeo sad, nisam siguran ono, baš 100%. Da. Hvala ti puno, Mihajlo, na ovom intervju, čestam ti na ugovoru, bilo mi čast i zadovoljstvo da se čujemo. Hvala, nadam se da ćemo se uskoro i videti i kada bude ime novog protivnika da odradimo intervju i podcast. Važi, brate, dogovoreno, može sve. Sve, brate, za tebe. Lagana priča, malo da pikamo Sony malo, brate. Da se potučemo, bar na Sonyju. Pa, brate, bar negde. Nećemo ovako. Pa to, nećemo, brate, mi smo drugari, nećemo se pijemo. Dobar si momak, znaš. Pa. Jao, koki, brate. Hvala ti puno, još jednom čujemo se, vidimo i punga sada. Ništa, hvala tebi, pozdrav za Triangle, brate, pa se čujemo šta na vezi smo. Hvala puno, čujemo se, vidimo se. Pozdrav, čao, brate. Ćao.